Pijace su arterije ovog grada i mesto na kome se sastaju generacije Novosađana. Svaki vikend, svaki dan možemo da odemo i sretnemo nekog poznatog. I jedno od mesta na kojem ćete ga sigurno sresti, to je svakako pijaca. I zato ja i volim ovaj naš Novi Sad, što nije ni previše velik i previše mali. Hvala vam što održavate naše pijace na način na koji održavate. To nije lak posao uzimajući broj ljudi koji tu prođe na dnevnom nivou i mislim da je to pre svega vaš uspeh i uspeh vašeg rukovodstva. Pijace moraju da postoje bez obzira na to šta se menja u gradu, pijace će uvek opstati i ovo javno preduzeće će uvek opstati. To budite sigurni zato što je postojanje pijace apsolutno neophodno. Pijaca ima dušu. To je ono što se nikada neće promeniti i zato vas pozivam da nastavite dobro posao koji ste do sada radili. Čestitam vam ove 73 godine i vama direktore i posebno čestitam jubilarcima. Nastavite ovaj dobar posao. Živjeli!